sam revolt osjećam prema tim devojkama, ženama koje se operišu mlade zbog lepote, silikone, estetike. Tako da na neki način bih htela, mislim da imam šta da kažem. Mnoge su prošle ovo što sam ja. Mnoge se možda osjećaju hendikepirano, ali upravo zbog toga hoću da kažem ženama da to nije strašno i da ne treba da budu kao gospođice koje su silikonke i koje zarad ne znam ni ja čega rade to što rade. Evo ovako, opet, dobio si zadatak da mu uzeš kravu. Ili to pravo, bez zadatak. Ali si se seksualno uzbudio. U tom trenutku u štalu ulazi Boki 13. Koga od njih dvoje napadate? Ajoj. A šta znam? Da ne bih nikog, ja ne, gdje ću drkog Crnogorac, ne mogu. Gdje ću obraz kući da vratim. Dobro, moram da te pitam. Odlaziš sa Prokom u nabavku na pijacu. Dobro. U kući nije ostalo ništa od hrane, a farmeri od vas očekuju da ćete se snaći na pijaci. Situacija, znaš kakva je. Da. Seljakom traži da mu pokažete grudi da bi vam dao svoje meso sa tezge. Šta biste radili? Pa, verovatno bi ovaj, ono, ne bi skroz sigurno, ali ono, grudnjak varijanta da. Ako je da, da nema što da se jede, naravno. Dobro. Ko dobija Pulitzerovu nagradu? Najbolji učenik, ne? No?